Škola je od 2019. godine u projektu Saveta Evrope i Ministarstva prosvete koji se zove Kvalitetno obrazovanje za sve nas. Zapravo cilj ovog projekta jeste promovisanje demokratske kulture kroz raznorazne nastavne i vannastavne aktivnosti. Ova aktivnost danas, Dan demokratske kulture, je zapravo finalna aktivnost. I znači cilj ovog projekta je promovisanje demokratske kulture kroz primjenu referentnog okvira demokratskih kompetencija Evropske unije. U ovom projektu su preko akcionog plana koji je škola napravila, samo da kažem da je 40 škola u Srbiji u ovom projektu. Mi smo izradili akcioni plan sa raznoraznim aktivnostima koje se tiču zapravo principa demokratske kulture i demokratije uopšte. I to je realizovano preko vannastavnih i nastavnih aktivnosti, a danas imamo tu završnu finalnu aktivnost u ovom prvom delu, s obzirom da će se projekat nastaviti iz sledećih godina, a to je Dan demokratske kulture. Program se zove, ova priredba se zove Ćilim tkan od različitosti. Zapravo mi smo ovim aktivnostima i ovim programom želimo da se suprotstavimo antidiskriminatornom ponašanju, da razvijemo toleranciju, saradnju kod dece. Želim samo da kažem da je Evropska unija negde definisala 20 kompetencija za demokratsku kulturu. Naša škola je odabrala 3 kompetencije, a to je odgovornost, poštovanje i veština za saradnju. Kroz te 3 kompetencije kojima se mi bavimo u ovom trenutku, mi kod dece pokušavamo da promenimo njihova stavova, uverenja, logičko i kritičko mišljenje i da veštine i da utičemo na njih da shvate da smo svi mi zapravo jednaki, a da su naše potrebe drugačije. I u samoj priredbi, kroz igru, pesmu, razne prikaze, mi prikazujemo potrebe različitih ljudi, različitih nacionalnosti, kultura, boje kože i ukazujemo na to da je suština zdrave ličnosti to da shvatimo da smo svi mi jednaki zapravo, a da su samo naše potrebe drugačije i da bismo bili srećni, da bismo razvili jedno demokratsko društvo u kome ćemo svi biti zadovoljni, mi moramo da razvijamo te neke osobine, da se međusobno poštujemo, da nema diskriminacije, da se razumemo, da možemo da pomognemo drugom. Zato smo mi u ovom trenutku i odabrali ove 3 kompetencije. Odgovornost, poštovanje i veština za saradnju. Da možemo da sarađujemo sa svima bez obzira na neke prepreke koje postoje među nama, da možemo da te prepreke prevaziđemo.